Stigle su novine, ali se i nižu događaji posle tragedije u Novom Sadu. Naša gošća ovog jutra, novinarka portala 021 iz Novog Sada, Dragana Prica Kovačević. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Evo, kažem, stigle su novine, nižu se događaji posle nesreće u Novom Sadu. Međutim, dnevne novine, izuzev danas, a izuzev Nove, ne bave se više tom temom, čini se, makar na naslovnim stranama ovog jutra, ali mi ćemo se baviti time u ovom razgovoru. Da počnemo od ovih zadržavanja i od hapšenja, jer bili ste i vi sinoć ispred suda. Dakle, ono što znamo, Miši Bačulovu određen je kućni pritvor. Goran Ješić, koga smo malo prečuli u našem programu, je pušten da se brani sa slobode. Ivanu Bjeliću pritvor od 30 dana, ali uhapšeno je još lica sinoć. Mi smo čuli za jednog aktivistu. Šta je ono što vi znate i koliko je još uhapšenih? Pa u suštini je ona prva informacija koja je stigla da je uhapšeno ukupno 14-oro i to je tih 14-oro koji su juče bili pred sudom, ali mi ne znamo za sve što se desilo i ne znamo čak ni u kojim su policijskim stanicama. To je bilo nešto oko čega su ljudi bili zbunjeni, pokušali da saznaju. Videli smo juče da jedan otac nije znao gde su odveli njegovog sina, neko je bio u Beočinu, neko u Futogu, tako da ne znamo što se desilo nakon toga. Ja bih rekla da je juče taj, mislim da je iz političke platforme Solidarnost aktivista priveden, mislim da je onda on 15. u tom slučaju, ali ne znamo da li se još nešto desilo umeđu vremenu. U svakom slučaju već su određeni neki pritvori. Čak je određen pritvor 16-godišnjaku od 30 dana, što je onako jedna od meni najčudnijih stvari iskreno tu. Jer imamo ljude koji su pušteni, recimo, kao koji Miša Bačulov u kućnom pritvoru, zašto dete od 16 godina ne bi moglo isto da bude. Da. Jel sad vama paradoksalno to što je uhapšeno, evo sad već 15 ljudi, što je detetu 16 godina, kako kažete, određen pritvor, a da evo 8. dan niko nije priveden zbog slučaja pada nadstrešnice? Apsolutno je paradoksalno, naročito zbog toga što je jedan osnov za pritvor za Ivana Bjelića i tu četvoricu bilo zbog uznemirenja javnosti. Jer ja bih rekla da je javnost mnogo više uznemirena oko toga šta se desilo na samoj stanici nego oko toga šta se dešavalo posle toga kao rezultat protesta. Sad, naravno, došlo je do nekog uznemiravanja javnosti zbog toga, ali ne verujem da je u toj meri kao zbog pogibije 14 ljudi. Neobično je čak i koliko ljudi je saslušano u tužilaštvu u roku od 2-3 dana, jer mi znamo da na tom slučaju radi 5 tužilaca, tako da ne vidim kako je logistički to moglo da bude izvedeno. Da je preko 50 ljudi saslušano. Znači 5 tužilaca i nekoliko pomoćnika radi na tom slučaju i pregleda dokumentaciju i saslušava ljude, tako da je nejasno kako su oni to sve uspeli, a da za sve to vreme utvrde da nikom ne treba da odrede pritvor. Da, ali šta znači to kada premijer kaže bit će mnogo teško tužilaštvu i sudovima da reše ovaj slučaj i da utvrde ko je odgovoran? Pa ja svakako verujem da će biti teško i tužilaštvu. Mislim, ne samo zbog toga što treba da se pregleda na hiljade i hiljade strana dokumentacije, jer recimo mi smo čitali jedan projekat, to je onaj idejni, koji sam ima 1100 strana, a šta je sa ostalim izvedenim projektima, šta je sa dodacima koji su rađeni, šta je sa ugovorima. Naravno da će im biti teško sa te strane, ali donekle se pretpostavlja da će im biti teško ako budu pod nekim političkim pritiskom da nešto urade ili ne urade. Da, vi ste pisali za portal 021 jednu analizu o čitavoj dokumentaciji koja se tiče rekonstrukcije železničke stanice u Novom Sadu, o nedostatku te upotrebne dozvole takođe. Šta je ono do čega ste vi došli u svemu tome? Dakle, kako izgleda, kako bi trebalo da izgleda taj lanac odgovornosti, makar po onome što za sada znamo mi kao javnost? Pa sad problem je što ta dokumentacija naravno nije potpuna, mi nemamo sve. Imamo samo taj jedan projekat i imamo neke usputne dokumente koje su oni podnosili, nemamo nikakve ugovore, tako da konkretno mi ne znamo recimo ko je šta radio, jer kineske firme nisu radile sve, imale su podizvođače koji su radili neki nadstrešnicu, neki fasadu, neki pothodnike, tako da ne znamo ko je bio zadužen za šta i to je veliki problem, ali svakako veliki deo odgovornosti snosi izvođač. Veliki deo odgovornosti mora da snosi onaj koji nadzira radove, jer treba da se sprovode kontrole. Ako su sprovođene kontrole, ako nije utvrđeno da nešto ne valja, to je problem. Ako nisu sprovođene,
Također je to veliki problem i naravno postoji nadležno ministarstvo, postoji javno preduzeće, infrastruktura. Dakle, svi oni treba da se ispitaju i da se proveri njihova odgovornost u tome. Da, i da li ima opravdanja onda iz tog ugla što je evo već 8. dan, mi imamo jednu ostavku jednog ministra koji je pri podnošenju ostavke rekao da nije odgovoran. Jel razumete da je to možda kratak period ili treba im više vremena ili mislite da to nije opravdano? Pa po meni nema opravdanja, ali sad to je već, mislim, oni mogu da čekaju da se utvrdi da li su oni krivi ili odgovorni, ali ako si ti nadležan za nešto, a ne osjećaš odgovornost za pogibiju 14 ljudi nad radovima za koje si ti bio zadužen da kontrolišeš, to apsolutno nema smisla, naročito kada znamo da i sam Goran Vesić je rekao, on nije bio tu sve vreme, on je kratko na čelu tog ministarstva. Nije bio kada je započeta rekonstrukcija. Dobro, ko je onda bio? Znamo ko je bio. Bio je Tomislav Momirović. Da, evo i danas piše o tome da li je on viđen za smenu i stalno čujemo od predstavnika vlasti. Nije ovo jedina ostavka, odgovaraće. Da, mi smo slali pitanja i ministarstvu Tomislava Momirovića da ga pitamo da li se osjeća odgovornim i da li on misle da treba da podnese ostavku. Nismo dobili odgovor. Također, pošto ne dobijamo odgovor od kad se to desilo, uglavnom nijedan, odlučili smo da objavimo blog na kom pišemo o kome smo sve poslali pitanja, od koga smo sve dobili odgovore i onako to vrlo sporo idemo. Od koga ste dobili? Da kažem, dobili smo od tužilaštva u Novom Sadu i dobili smo od gradske inspekcije koja se oglasila nenadležnom za to. Da li ste videli ovo što je narodni poslanik Miroslav Aleksić juče izjavio da je prijava radova se desila dve nedelje pre tragedije? Kako ste to razumeli? Šta to može da znači? Zapravo nije neuobičajeno da se to tako radi. Naravno da to nije dobro i da nije u skladu sa zakonima, sa pravilima, ali vrlo često smo viđali na nekim građevinskim radovima da se radovi prijavljuju kada oni već počnu ili čak i kada budu završeni i da se sve procedure sprovode vrlo kasno. Međutim, ovo je javni objekat i stvarno verujem da ovdje trebalo sve da bude rađeno. Je li imate utisak da je sada ova nesreća zapravo sada izbacila na površinu sve te stvari koje su se radile tako ispod žita i koje su nekako očigledno počele da se podrazumevaju, a sada su svi postali upoznati sa tim i to da objekti rade bez upotrebne dozvole i tako dalje. Jel mislite da je ovo sada može biti jedna opomena za vlast i da se stvari od ovog trenutka moraju raditi drugačije? Pa pre svega je sad postala, što se meni tiče, opomena za građane, jer koliko vidimo, svi građani se sada plaše svega što je rađeno u posljednjih 12 godina i svi sumnjaju da je nešto loše sa tim, jer recimo mi dobijamo gomilu mailova od naših čitalaca koji nam traže da proverimo da li ovaj objekat ima dozvolu, da li ovaj ima. A što se tiče vlasti, mislim, ja nisam za ovih 12 godina primetila da su oni iz bilo čega bilo šta naučili. E sad, hajde onda o onome šta žele građani u svemu ovome. 22.000 ljudi bilo je prema procenama na ulicama Novog Sada. Šta je bio vaš utisak kada ste bili tamo, kada ste izveštavali? Sa kojim ciljem su se ti građani okupili? Pretpostavljamo šta su osjećali i znamo šta je bio povod. Ali šta je ono što građani Novog Sada u ovom trenutku zapravo žele da se desi nakon ove tragedije? Pa ja bih rekla da pre svega želi da neko preuzme odgovornost i ne samo to, znači ne samo ostavke, već i da se to procesuira i da ljudi koji su odgovorni zapravo odgovaraju, znači da budu uhapšeni, da im se sudi i da budu osuđeni ako su krivi. Pre svega da građani su se okupili da stvarno da iskažu svoje nezadovoljstvo i bes jer nisu imali na koji drugi način, pošto ih niko ne sluša, samo ove njihove strahove i zabrinutosti svi spuštaju i govore da je to bila greška pojedinca, greška struke, ali njima treba stvarno objašnjenje šta se desilo, jer to je nešto što mi svi tamo i dalje ne možemo da razumemo. A imate li utisak da je to što su građani želeli dobro artikulisano u jednu jasnu organizaciju tog protestnog skupa? Pa zapravo nisam sigurna da je bilo dovoljno vremena da se artikuliše i bilo je toliko emocija da nije moglo da se artikuliše, nije imao ko. I dalje postoji taj problem što ne znamo ko će to da organizuje, ko će to da predvodi, ko će da obezbeđuje skup. Naravno da je bilo i nekih slučajeva nasilja, dosta zapravo, mislim, nasilja. Ali hajdemo i to da vas pitam kao nekoga ko je tamo bio na licu mesta. Jel vaš utisak, imamo različite utiske i zaključke, šta je to bilo? Zamutila se malo voda time. Da li su to besni građani, da li su to režimski huligani, koga je policija hapsila, koga nije, kad je reagovala, kad nije. Šta vi mislite?
Pa mislim, ja ne bih sad sa svoje mišljenje ću reći ono što smo mi mogli da vidimo na terenu i eventualno ove što možemo da dokažemo. Ono što smo vidjeli, ja sam recimo bila skroz napred tamo kada se to dešavalo, jeste, bile su neke grupe koje su organizovane za koje se sumnja da jesu huligani Srpske napredne stranke, ali mi dalje to ne znamo. Ljudi su ih vidjeli, ja ih lično nisam vidjela da su izašli iz tih prostorija, ali bilo je više svedoka koji kažu da jesu. To je određena grupa, ali dalje mi se čini da je dosta građana bilo povučeno tim, jer su besni i ne znaju kako da iskažu svoje emocije drugačije i ne znaju kako da se pobune zato što ih niko ne sluša. Da. I evo, najavljena je još jedna blokada danas na Varadinskom mostu u Novom Sadu, šestočasovna blokada koju organizuje grupa aktivista. Sa druge strane, zakazan je i protest za sljedeću nedelju. Ali je li za vas to sada ukazuje na jednu rešenost, na jedan ozbiljan sada talas nezadovoljstva i besa ili ponavljanje onoga što nam je već poznato, jedne serije protesta, šetnji koje znamo kako se završe na kraju? To je nešto što tek treba da utvrdimo. Mislim da ćemo danas uveče vidjeti kako će to izgledati. Kada je najavljeno, bez ovog što je najavljeno za danas, kada je najavljeno to za sredu, svakako mi je izgledalo kao svaki prošli protest, kada se odlaže pa idemo jednom nedeljno, pa ćemo da prošetamo, pa idemo u Beograd. Mislim, naravno da treba da se ide u Beograd, to jeste kao gde se sve centar dešavanja. To je centar dešavanja ako tražimo smene ministara, to je tako građani traže smene ministara, Beograd je mesto gde treba da se bude. Ali to je pre svega tragedija koja je najviše pogodila Novosađane. Ne samo zbog ljudi koji su poginuli, pre svega zbog ljudi koji su poginuli, ali također zbog železničke stanice koja je naš simbol grada također. Tako da mislim da Novosađani moraju na neki način da iskažu svoje nezadovoljstvo i da su oni to zakazali za danas zbog toga. Da, ali mislite da Novosađani prepoznaju tu sredu i taj Beograd, evo danas na naslovnoj strani, kaže sporenje oko odluke da se protest preseli u Beograd. Bilo je i onih glasova iz Novog Sada koji su se tome protivili. Ja te glasove svakako razumem jer sigurno sam da postoji neki strah da će se to onda centralizovati u Beogradu, da će se zaboraviti šta se traži zbog Novog Sada, da će se preći na proteste kojima se traži smena vlasti zbog ne znam čega, svih prethodnih stvari, zbog stvari koje muče Beograđane, Savskog mosta, ostalih stvari. Tako da razumem zašto Novosađani žele da to ostane na njima da to rade, jer smatraju da oni imaju najveću odgovornost. Mislite li da bi sada i da se podnesu sve ostavke koje treba da se podnesu u tom lancu odgovornosti, da bi se zapravo išta promijenilo, da bi to bilo dovoljno da umiri građane i da se oni osjećaju bezbednije? Jer pretpostavljam da je zapravo taj osjećaj neke nemoći i manjka bezbednosti i nepoverenja, ono što preovladava. Pa sad problem sa ostavkama je to što bi došao neko drugi koga bi postavili isti ljudi. Ili bi se oni samo izmenjali na foteljama kako to obično rade, tako da nisam sigurna da bi to bilo dovoljno. Po meni je najbitnije da se to sudski pravno procesuira, da bi tada tek možda bilo dovoljno da se nešto promeni, da se Novosađani i ostali građani Srbije pre svega osjećaju bezbedno. Hvala vam najlepše što ste govorili za N1. Dragana Prica Kovačević, novinarka portala 021 iz Novog Sada, bila je gošća Novog dana.